Dovedite svoje te pederske pravnike, Sonju Biserko i ostalo koji brane Ganića i to, neko oni zastupaju vaša prava. Čekaj, ali ako izađu na ulici, mora da ih bijete, jel? Ako ja ne znam zašto se uopšte potencira nasilje i ko je zagovornik nasilja. Meni se... Čekaj, da su oni izašli, da li bi ti krenuo da ih biš? Oni neće izaći, neće biti gej parade. Pa čekaj, ona prošla 2001. To je bilo tuče na Trgu Republike. Da. On tad bio u Nemačkoj, tamo gej parade non stop idu. Čekaj, ali evo u Nemačkoj je sad bila gej parada, to je bilo i žrtava. Nije, I koliko, nije, nije, koliko, i koliko vrti. Zar je nama tako nešto potrebno? A kad, sad kad smo kod Nemačke, tuče i pedera, dotični peder je u jednoj emisiji konstatovao I njegov tadašnji domaćin, nebitno koja je to televizija, kako eto, nasilja neka, ima... Bilo koja da je izdajnička, ne, to nema govora. Pa nema druge televizije. Nasilja, kako nasilja ima svuda, možda samo ne u, prema pederima, možda samo ne u sređenim zemljama poput Nemačke. A to ne da nije istina. U svakoj zemlji Evropske unije postoji nasilje nad bilo kim. Da li su to nasilje nad belim ljudima, nad crnim ljudima, nad navijačima jedne grupe, druge grupe, nad pederima, nad, ne znam, ratnim vojnim invalidima. Nasilje postoji svuda. Srbija svuda. Se razlikuje. U Srbiji je nasilje samo nad Srbima zdravog razuma. I to, to traje decenijama. To je mainstream nasilje koje dolazi od medija. Srbije, ček, dosta, Mišo, pusti ljudi da kažu nešto. Ono što je meni problematično sa nasiljem, bez obzira, porodično, mobbing na poslu, bilo koja vrsta nasilja, jeste da ljudi ovde nemaju poverenje u instituciju. Da odu sada neko te prebiti, odeš u policiju i kažeš dobar dan i sad veruješ da će ta policija da uradi taj posao, da će sudstvo da uradi sve što treba i da će ti na kraju dobiti pravdu. Dobit ćeš za 15 godina ako taj neko nije sin nekog kome ne treba da se... Ili čega, ako nije peder. Čega, jesi, ako se prebije peder, čega, onda ćeš dobiti odmah kaznu. Čekaj, šta si ti po profesiji? Jesi peder ili imaš neku profesiju? Ja sam novinar. Novinar? Trenutno, da. Ovaj, jel ima, ti imaš velike probleme kad se javiš na konkurs? Da. Što svi hoće da ga prime, tako? Zato što, da, ja sam pokušavao... Ja sam čuo da vi imate neki lobby ovde da se držite među sobom. Ja nikako da nađem posao, da. Čekaj. Ja sam pokušavao da promenim profesiju. Ja sam čuo da vi vladate podzemno ovako u Beogradu, to je istina. On ima sa onim, mislim, to je poznato. Čekaj, ja ne znam koja je internacionalna jača, da li pederska, da li masonska? Pa da, baš sam gledao tu emisiju kad je bila Čirilica malo kad se spominjao masone, da. Meni je to sa svim tim tajnim udruženjem. Da, njima jako čeka, interesantno. To su diskretno udruženje. U masone bolje nego ova pederska internacionalna nije, izgleda da nije tako jaka u Srbiji. Pa ne znam, da menjam člansku karticu. Pa menjaš je. Čekaj, ali mislim, čekaj, sve se to svodi na lični interes. Zašto tebe ne zaposla? Pa prvo, moj CV je pun nevladinih georganizacija, tako da ljudima... Čekaj, ti si politički angažovan, ti si član socijaldemokratske... Ti si rekao policijski angažovan, nisam čuo dobro. Čekaj, pa dobro, policijski, ne znam, ovo. Ti si član... Sada ti mi zašto si bio toliko dugo zatvoren? Čekaj, ti si član socijaldemokratske unije i... Jest, član glavnog odbora. Član glavnog odbora i... Da, funkcioner. I čak je na zao glas došao vaš predsjednik Žarko Korać, jer je vas je branio. Mada si ti pravio tu velike probleme njemu. Dobro, nije on nas branio, nije on baš branio. Čekaj, ti se ljubio sa drugim članom glavnog odbora u kancelariji stranke. To ima smisla. Dobro, nije bio član glavnog odbora, običan član. Ti si ljubio običnog člana u kancelariji. Uhvatili nas. Uhvatili vas u kancelariji. Parlamentarne stranke u Srbiji. Da ne, ošlišao bi dalje, da, nije, da ih nisu čekaj, uvatili. Da ih nisu uvatili, čekaj, Mišo, šta ovi ljudi radi? Zemljiš ti da su ga primili... Pa četiri zida bio. Čekaj, a da su ga primili ima u parlament i da on s nekim poslanikom se ljubi u... I, A SDU ne može da uđe zida u parlament, osim kao mikrob neke... Čekaj, zamisli da ih uvate u... u hramu da... srpske demokratije u skupštini da se oni ljube. Pa bolje da ih ne prijeli u nekom drugom hramu. Pa da. Na izborima je uhvaćena devojka iz LDP-a i momak iz SPS-a kako u WC-u na izbornom mestu imaju taj čin. Pa dobro, ali bar bio heterosexual. Ja sam se ponadao da se drugio. Dobro, ali to je bilo istorijsko pomirenje LDP u Srbiji. Prema tome, nemoj to... Pa igraju se deca, šta fali.
Vodite ljubav, ne. E, ali ajde da se vratimo na ovu temu. Čekaj, polako, polako. Pa ne, sporo ideš, ajde da dođemo do suštine priče. Ma ne, ti ćeš u trećem delu. E, ma, nema, kakav... isključujemo iz ovog dela. Kakav treći del, ja sam terorista, ja ću da se nametnem ovde, sad nema da bacim neku flašu. Rekao sam, bre, tribunac, da se ponašaš pristojno ovde. Ne možeš ti anarhički da rušiš ovu koncepciju emisije. Mi jedini nismo bili u zatvoru, tako. Evo, koliko si bio u zatvoru? Bio sam, da, mesec dana i par puta po par dana. Ti si bio 6 meseci u zatvoru. Nisam bio. Evo, mi kao... Ja mi pošteni. Kao, mi kao neosuđivani prelazimo u razgovor. E, ali mi smo ali ipak si mi ti sumnjiv. Kad si naučio srpske? U koliko godina? Do 6 sam govorio malo, da, ono, tuc muc, pa sam ovde došao u zabavište da ga naučim. I onda od tada govorim... A rođen si u Nemačkoj, jel? Tvoj otac je bio gastarbajter. Jeste. Pa, bolje da se nisi vraćao, da si ostao tamo, se vratio s nekim kolima, ovde napravio neku zgradu, nešto, ovaj... Da budem srpski biznismen. Pa da, da, pa... Iz dijaspora. Je ti žao što se vratio u Srbiju? Kako kad, zavisi kako je vreme napolju, onda... Neki put mi je žao, neki put nije, neki put mi je okej ovde. Kad si osjetio da si gej? Ajde, da, ja to delim... Pre puberteta neko ko je nedolično pričati o seksualnosti. Čekaj, imao si dve devojke u osnovnoj, na kraju osnovne škole? U srednjoj i osnovnoj školi, da. Bilo tih malo sam ja. Malo sam se ja igrao da vidim kako je u suprotnom taboru, ali mi nije išlo. Znao da si gej ili si mislio da si kao ostao? Znao sam da sam gej, ali ajde da probam. Kad si shvatio da si gej? To bi bilo sa tako 13-14 godina da ja budem sam sa sobom, da sam drugačiji. To sam kasnije definisao kad negdje sad za sve te reči. Čekaj, je to moguće da ti recimo u osnovnoj školi nisi hteo sa devojčicom da sediš u istoj klupi? Da, to je bio u prvom razredu u osnovnoj školi kad te posade dečaci i devojčice sede zajedno, ja sam hteo da sedim s drugim dečakom. Tako da negdje to su tako ti prvi signali. Jesi napadao druge dečake? Ne, ja nikad nisam bio tako navalentan. Ja sam od onih koji su fini i povučeni, da. Pa ti si negde u nekom intervju si rekao da je tvoja životna tragedija to što si previše sladak. Je to moguće? Da, to mi je pitala novinarka, pa kako si ti pio sa ženama kad si gej, pa ja sam rekao, pa ja sam sladak, ja se ženama sviđam. Čekaj, ti se ženama nikad nisi udvarao, nego se žene udvarale tebi. Jeste. A kako nisu one mogle odmah da provale da si ti, da ih ne interesuje? Pa eto, postoje slučajevi da su mnogi gejevi oženjeni po 20-30 godina i žene ništa ne primećuju. Posebno su mi interesanti ti slučajevi kad su muškarci ekstremno feminizirani, a žene ništa to ne vide i ne primeću. A jesi nekad ovako u trenucima depresije rešavao da se ženeš? Ne, ne. Nikad nisi rešavao? Ni muškarci? Ne, ne, ja se ne bi ženio ni u kom slučaju. Pa čekaj, ali ipak tvoja majka ima vrlo dobrog zeta s kojim se ponosi. On je bio najbolji student ovde, sad je na Cambridgeu. Da, moj bivši, da. A tvoj bivši, je li tvoja majka njega zvala zet? Nije. Ali bila je ponosna jer je bio na televiziji. Daj, Mareću, brate, ono promovišeš tu pedera, jer te samo pričaš kako on ceo svoj pubertac, vidiš da je nestabilna ličnost, ne zna da li je peder ili nije peder, ne zna da li mu je žao što živi u Srbiji ili mu nije žao. Nestabilan. Čekaj, bre, Mišo, jel, sad, pošto se ti družiš s njim... Ne družim se ja s njim, daleko. Ja se često viđam. Često se viđaju. Ne družim se, sam se često viđaju. Da ste se vas dvojica ljubili? Aj, sada, da raspravimo ovo emisiju. U novinama piše da ste se ljubili... Ne piše, u kojem novinama? Nije pisao da se ne ljubimo kao Tadić i Dačić i to je bilo preneseno. Čekaj, meni je malo sumnjivo ovi političari se mnogo ljube. Gde god se vide, tu se ljube bez obzira iz koje su stranke. I tebi to sumnjivo? Po tri puta. Ne, šta bude sumnjivo, ono, zna se od koga su i čiji su i šta zagovaraju. Uostalom, šta oni rade, to vidi svaki građanin po svom životu koliko teško živi. Pa i oni kažu da su neki Srbi. Zato si ti meni sumnjiv. Pa neki Srbin je bio i Vuk Branković, neki Srbin... Molim te, u ovoj emisiji da se Vuk Branković vređa, to je zabranjeno. E, jeste, znači to je laž. To samo ovi koji ne znaju srpsku istoriju smatraju da je Vuk Branković izdajnik. To je austrijska istorija, austrijska škola, oni iz Nemačke. Da, postoje loši Srbi, da ne postoje, ne bi imali toliko muslimana u Raškoj oblasti. Dokazao. Ali ne bi imali toliko... Prokleta Jerina nije bila prokleta...
nego je gradila Srbiju. Znam, kupao sam se u njenom kupatilu na Magliču na Vidovdanskom maršu, tako da vrlo je fino. I Jerenin grad i sve, ali svakako svi Srbi nisu... Srbi su prokrali sve one koji su im želeli dobro. Evo recimo, evo na primjer, tvoj pokret zove se 1389. Mi prvo, to je jedna laž da smo mi izgubili kosovski boj, cela Evropa objavila da smo pobedili. Onda, srpska tragedija nije počela posle kosovskog boja, nego počinje srpska renesansa sa Stefanom Lazarevićem, kad je Srbija zaista bila evropska sila i bila je ovo što je car Dušan, za koje ovi Srbi koji ne znaju istoriju se pozivaju, to je bilo varvarstvo i divljačija u odnosu na srpsku renesansu Stefana Lazarevića. Mi Srbi ne znamo uopšte svoju istoriju. Čemu se radi? Kako da je naučimo kada se prosveta reformiše, da i ovo malo istorije što imamo da se briše, da zločine koji su nad nama izvršeni budu zamenjeni za humanitarne intervencije. Naša istorija je puna slavnih događaja koji namerno bivaju potisnuti. A što mi Srbi samo slavimo svoje poraze? Što ne slavimo neku pobedu, nešto dobro? Evo, jedan čovek koji nešto... Kosovska bitka je pobeda i dobra stvar. Jedan čovek koji nešto dobro uradio za Srbiju je u Srbiji može samo da bude prokazan. Tito. To ne baš nije neka... Tito, je Tito najveći srpski vladar? Šta, ajde da se odmah ovde napravimo anketu. To ne sumnjivo. Tito je zločinac. Biramo najvećeg srpskog vladara. Ajde, Tito je zločinac. Tribunac je Tito najveći. Ja sam anarhista, ja sam protiv vladara, ali ne sumnjivo je Tito najveći srpski vladar. Šta kareš ti? Mihajlo Obrenović. Dosta do reklama, idemo na reklame.